Pričamo ljudima, šta je problem, Ena? Hoćeš jednom da remetiš, pa neću, dok god se ponašaš kao degenerik, pošto si od kad si ušla ovde počela se ponašaš kao degenerik, prvo si u depresiji zbog toga što radiš, drugo ističeš se na pogrešan način, već sam ti rekao, to što si navikla napolju, da govoriš, da si ističeš, da si ti primetna, to zbog toga će te ovde gaziti. Znači, već sam ti rekao, ne brigate, si u depresiji već 5 dana, ne, neću da nominujem dok god mi upadaš u reč, legendo. Znači, legendo, Baš rekao da smemo da se zezamo. Možemo se zezati, možemo se zezati. Ovo je bre. Ovo je bre, pukla smo. Što me vređaš, brate? E, vidite svoje kusi, pa se nas pravite. Što me vređaš? Jesi nominovala? Kratko i jasno, aj završi više, brate, ne vergoj mi tu. Jesi novinovala? Šta domaš na tim čelom, šta ti je? Gledaj ga, molim te, kako mi je žao, sledeći put ćeš biti nominovan od mene, da znaš šta ti obećavam. Neću sledeći put biti ovdje. Nećeš da govoriš u napred. Hoću, namerno se ističem da bi me stalno ovde stavljali u ovu kuću da sam najgora u svemu. Ne ističeš namerno, nego se ističeš jer si iskompleksirana, kao što si izgovorili juče rečenicu za Mateju, zbog toga si takođe iskompleksirana. To je priča, pazi on meni kako. Pazi on meni šta kako će. Tako da ćemo biti zajedno ovde u kući. Evo tim rečima, hoćeš ja da se zaletim sad da vam pokažem kako ja mogu. Ovde rekla Aleks, ti si loš čovjek, ovde ćeš da pokažeš da si loš čovjek. I već si počela pokazati da si loš čovjek. Tvoju mamu, znaš. Ne, tvoju. Pa verovatno žena nije... Verovatno. E, to te čekam, bre, legendo, to te čekam da pokažem kakva si seljačka, nemoj da mi se unosiš. Zašto da ne? Zato što te pozabranjem, izgubit ćeš honorar. Evo, ja te savjetujem da ne izgubiš honorar koja kad sam lomio odabrane, kad sam bio pijen. Ja ne mogu da izgubim honorar, ne mogu. Ja sam jako smiren u odnosu na tebe, ajde želim da stavim pored tebe. Evo, ovo je gubljenje honorara, metar, molim. Ne, ne želim. Ma, mogu, želim da stojim. Vazdušne linije, Ena, molim. Ne pipaj me. Ne, metar od mene. Ne pipaj me. Ne pipaj me, ne možeš mene u životu da natraš na fizički kontakt. Nemoj više da mu udaraš po ruci. Ja nikada nikog nisam udarila u svom životu. Nemoj više da mu udaraš po ruci, evo sad si mene po ruci, metar od mene. Ne pipaj me. Metar. Ne pipaj me. Ne smiješ da mi priđeš na više od metara. Kao materina, došli ste u realitiju, pričate kako ste lepi. Ne bi materina, znaš. Vama svima globalno. Pa persiraš mi, odlično, tako i treba da mi se obraćaš. Jer ste istaknuti u stvarnom životu. Čuo sam ključe kako ste istaknuta. Kurgada, pa se sustrila ovdje ruši. Kakve informacije, ja sam rekla, sam bila sa sinom u Kurgadi 12 dana pre nego što sam došla. Dečko, pretajno. Da nastavimo i da stane dalje. Pustimo da se kanališ. Ili da polako završi. Bravo, gasno se. Jako se kanališ. Evo, bati, ja ću da pitam. Zato moraš da iskuliraš neke stvari, da budeš malo više u fazonu, ono, opuštencije. Pusti, brate, ne pričavaš ko šta hoće, brate. Mislim, kapiraš šta ću ti kažem. E, da čujemo Uroša Rajačića, šta je ono jutros bilo u odabranima? Pa ništa, to je bilo to da... Ne jutros popodne, nego je ustala tek. Pa bilo je to da... Najviše mi muka ovih foliranata koji dođu ovdje i predstavljaju se kao sveti ovdje i govore nama da smo mi loši i da ne teramo njih, da izvučemo iz njih to što smo mi zapravo to zlo. Kao pojedini što se ovdje predstavljaju, kao što se Ena ovdje predstavlja danima. Znači, deluju kao lep par, ajde da mislim, što si rekao da foliraš? Ne, evo ovo je uvod. Na osnovu toga što sam izvukao iz nje jutros, na osnovu tih mojih sitnih provokacija da ja nisam hteo da je vređam, da nisam hteo da uvredim nešto porodično, bilo šta na to, ona izgovorila šta je izgovorila, imam potpuno pravo da mislim da sve folira kao što folira od početka njeno učešće. Od svih samo ti vičeš ja. Neka misli ljudi, pa dobro sad. Od svih samo ti vičeš ja, ostali klimaju glavu. To je poenta svega. Ja sam redan... Ti si rekao nemoj da se blamiraš, Uroše. Što se ja blamiram? Što meni Turci seru mami i pusta. Što ona govori da sam ja mrtvi klošar. Pa ja sam čuo pre neki dan kao Kukavici. Jesi Ena mnoge šokirala to mrtvi klošar? Da, meni je to mrtvi klošar, nisam neka samo njemu. A kroz gas ljudi ovdje pokazuju pravo lice. To je moja uzrečica, ja ničiju majku nisam mrtvu psovala. Mrtvi klošar, pa nije mrtvi klošar jedan običan, nego šta je, nego je to. Ne, ja sam je pitao ovako konkretno, što se treseš oko informacije iz Kurgade? Jedan jako pametan čovjek mi je danas rekao, kad pas zalaje na tebe na ulici, se spustiš i kreneš da laješ sa njim. Tako da, to je bio ta danas moja greška, moj kiks, ali ti svaki dan nekog izgleda. Tako debelo. Pa dobro, evo, zato što to mi govori, radi što god želim. Ja sam ovdje branim, znači ja bi inače svaki dan plakala od onoga što doživljavam, da čujem, da mi pričaju iza leđa i u lice. I samo neko ima nešto protiv mene, znači, i zbog toga normalno da ili ću da se branim ili ću da plakam. Ja ću ti reći, Ivana, pre neki dan da je dobacivala njima isto mrtvu mamu kurvetinu, tim rečima je rekla. Ja opet kažem, nisam teo da iznosim svoje mišlje zbog nekih stvari. Došlo je do toga da smo danas nominovali, da ono meni u tih dva...
da je ona u tih dva minuta nominacije kao, e, ja kao moram da idem da se spremam, nećemo ovde sedimo. Druže, u realitiju se sedi, nominuj, niste tu samo da se spremate. Zašto je folirant i zašto sve folira? Ajde da se dotaknemo tih stvari koje gledalce zanimaju. Pa evo ja kažem, folirant je zbog toga kako je pokušala ovde da se predstavi, a kroz samo nedelju dana počela pokazuje svoje pravo lice kroz te uvrede. Što je ovde svaki put kad ustaje govori, nećete da me dovedete toga da ja prikažem vaše zlo koje ovde vi plasirate kroz mene, jer ja nisam takva, ja neću da odgovaram. Naravno, malo nam je trebalo danas meni manje od sat vremena da pokažem kako ume da vređa. Dobro, ona treba da se brani sad. Ko je tu prvi počeo? To i zaboravim. Ne, ali čula si kada... Da se braniš treba, uvek treba. Čula si na koji način, znači Turčini mi serim ceru mami usta. Najlakše je tako ovde. Smatram da isto i Peju folira, s tim što Peja se... Peja je jako pametan momak, zato njega danas nisam teo ni da uzmem usta, niti sam teo da ga stavim u tu situaciju te svađe.